Veliki lulaški pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelje lule, ja sam Goran i danas ću malo da se opuštam uz lulu i nadam se da ćete i vi da mi se pridružite u tome gledajući ovaj klip ili video, kako vam je zgodnije. Pričat ćemo o nekoliko stvari, jedna od njih je i ova lula koju ću danas da koristim. Ova lula je, ne znam koliko to sad može da se vidi, jedan lep volcano, Raganella. Lepa, ravna volcano lulica. Ove lule se više ne proizvode, a nešto ću vam malo reći o istorijatu ovih lula. Naime, one su počele da se proizvode još u 19. veku. Prvi je, odnosno osnivač firme, odnosno čovek koji je počeo da pravi ove lule koje su se zvale tada Non canta la Raganella, je Alcide Duranti i proizvodili su se negde blizu Ancone u Italiji. Taj čudan naziv koji bi u prevodu trebao da znači žaba ne peva je nastao zbog toga što su Non canta la Raganella lule pravljene sa sistemom od dve komore u vratu lule. Ova druga komora je trebala u stvari nešto po sistemu kako i danas radi Peterson, trebalo je da zadržava vlagu, odnosno kondens, i te lule, kažu, nisu klokotale, odnosno grgoljale, kako ja to kažem, i zato su se zvale čudno, zato je to ime bilo takvo, žaba koja ne, odnosno žaba ne peva u slobodnom prevodu. Kasnije je, znači, promenila vlasnika posle Prvog svetskog rata, proizvođač lula Adriano Anselmi iz Ancone, znači iz blizine, je postao partner porodice Duranti i tada su ove lule dobile žig DAC, što bi značilo Duranti and Anselmi Castelfidardo, kako god se to na italijanskom kaže, a posle 1945. godine, posle Drugog svetskog rata, firma je prodata porodici Gandolfi, preseljena u obližnji Loreto. Poslednji vlasnik je bio nemački veletrgovac lulama po imenu Braun. Brend je bio aktivan do nekog, mislim da je negde 80 i neka bila, ajde da kažemo do 80 godina, a poslednji koji su proizvodili ove lule su bili Francuzi, odnosno Saint-Claude Boots-Chokin je preuzeo proizvodnju ovih lula i one su menjale naziv od Non canta la Raganella, kasnije La Raganella, a sada, odnosno na kraju, su se zvale samo Raganella. Pravljene su od vrhunskog italijanskog vresa, čak neki kažu da je distributer za ove lule, Raganella lule, bila firma Mastro de Paja. Neki ih zovu ćerkom firmom, znači Mastro de Paja, ali su Francuzi ti koji su pod nemačkim vlasnikom do kraja, znači do zatvaranja, proizvodili ove lule od vrhunskog, prvo talijanskog, kasnije alžirskog vresa. Postoje neke popularne serije ovih lula. Ova konkretno lula je bila lakirana i farbana u neku bordo boju. Italijani su imali tu naviku da lule
lakiraju i farbaju u to neko vreme posle Drugog svetskog rata. Međutim, majstorijom Rušida Hasića, majstora, našeg brata, ova lula je, skinut je lak sa nje i ona je, evo, dobila tu neku natural prirodnu boju i vres se, koliko to možete da vidite, lepo otvorio. Tu su, znači, bird's eye, ima, znači, i ovih flamova sa jedne i sa druge strane. Jako lepo izgleda ovaj vres i jako lepo izgleda ova lula. Ne vidi se u sniku, ali malo bolje kad se zagleda, pošto je restaurirani usnik, nema onog belog znaka, ali kad se malo bolje zagleda, ova lula ima slovo R na usniku sa 3 zvezdice, te zvezdice su oznaka kvaliteta, Italijani su voleli da stavljaju zvezdice kao oznaku kvaliteta, tako da je ova lula, eto, vrhunski vres, vrhunski kvalitet lule i njena vrednost je i u tome što se te lule više ne proizvode, retke su i mogu da se nabave samo u tom nekom estate, odnosno u polovnom stanju, korišćenom stanju, restaurirane ili ne. Ja sam konkretno ovu lulu našao na Buvljoj pijaci, sredio sam je dok je bila lakirana za sebe, ali sam osetio potrebu da je pošaljem majstoru Rušidu koji je od nje napravio, evo vidite, predivnu jednu lulicu. Eto, neću više da dužim o tome. Duvan kojim ću da punim ovu lulu je popularan duvan, jako, to je engleska mešavina, mnogi od vas znaju za tu mešavinu, to je Star of the East, Corneli Dila. On može da se nabavi i u bulku i u konzervi. Preporučujem da uzmete u konzervi u flejku, znači postoji i varijanta ovog duvana, joj kako miriše. Postoji varijanta ovog duvana i u flejku, ako želite da izvučete maksimalno iz njega, eto ja vam predlažem da nabavite, ako niste do sad i ako niste probali, da nabavite Star of the East u flejku, a može, rekao sam da se nabavi i u bulku i u konzervi. Ovaj ovde je kupljen u bulku 2022. godine u septembru, znači ima više od 3 godine i zato ovako miriše, a verujem, nisam ga dugo palio, verujem da je ukus izvanredan. Dakle, šta sam još hteo da podelim sa vama? Pre 2 nedelje, tačnije 15. novembra, danas je 1. decembar, 15. novembra je nas petorica, bili smo na poziv našeg brata Vaska Todića iz Bijeljine. Pozvani smo u Bijeljinu, odnosno u Dvorove, na sajam mesa. Pošli smo iz Beograda Miško, Mioljub, i sa mnom je išao još i majstor Nikola kao veliko pojačanje i poneo je lule, Mira Pipes lule. Takođe mi je i majstor Darko Bajić dao svoje lule da ponesem, da ih tamo pokažemo. Ja ću dole da ostavim linkove, ko ne poznaje rad Mira Pipes i majstora Darka Bajića, da može da pogleda otprilike, ako se interesuje, može da kupi neku lulu. A iz Novog Sada je pošao Vlajko i usput u Sremskoj Mitrovici je sa njim krenuo i Saša. Znači, bilo nas je petorica, dočekani smo jako lepo,
domaćin se potrudio da nam bude jako prijatno. Nadam se da smo i mi opravdali svoje prisustvo tamo. I da zapalim lulu, pa ću da vam pričam kako je to bilo. Naime, sajam mesa u Dvorovima, kod Bjeljine, kod hotela Globus, je manifestacija koja se održava svake godine, a brat Vasko Todić je jedan od organizatora i pozvao nas je da, eto, kako on kaže, uz meso i vino, koga je bilo, lepog vina, nekako lula prosto ide. Ja sam se složio sa njim i pozvao sam ko želi da krene sa mnom. Eto, neki su se ljudi odazvali i doček je bio onako, pa filmičan, bajkovit, kako da kažem, čudan. Naime, nas trojica iz Beograda smo promašili isključenje za Sremsku Mitrovicu, gde smo trebali da se nađemo, gde je trebalo da se nađemo sa Vlajkom i Sašom, pa odatle da krenemo zajedno za Bjeljinu. Međutim, promašili smo izlaz, jer su neki radovi tamo oko Sremske Mitrovice, i stigli smo u Bjeljinu nešto ranije. Tražeći parking, pored nas je u odelu na crvenoj Vespi prošao Vasko. Prepoznao sam ga, mahnuo sam čoveku i tu smo se lepo pozdravili, izgrlili, on nam je pokazao mesto gde možemo da parkiramo i tako je sve to krenulo. Dok smo čekali ovo dvoje braće da dođu iz Sremske Mitrovice, ponudili su nam nas lepim vinom, lepo suvo meso smo probali i nekako je tu došlo do nekog raskoraka. Vasko je bio ubeđen da smo planirani da nastupimo u 12:30, a na planu je pisalo da nastupamo u 13:30, što su ova dvojica koja dolazi iz Sremske Mitrovice tako i razumeli, jel? Ali nema veze, svakako smo se na kraju prolongirali smo, eto, umesto tih 12:30 kako je Vasko mislio, ipak smo do 13:30 poređali ove lule majstorske, znači Mira Pipes i Darko Bajić lule, poređali smo onako lepo da ljudi mogu da ih vide, imali smo malu pozornicu, nas petorica smo sedeli tu i domaćin, odnosno Vasko, nam je postavljao pitanja vezana za lule, za duvane i za sve ostalo. Mi smo jedan po jedan odgovarali kako ko, uzimali smo taj mikrofon i pričali smo o lulama, pričali smo o duvanima, bilo je jako lepo. To je, kako da vam kažem, sajamska atmosfera, znači pozornica, nema nikakve publike u smislu da sede, slušaju i gledaju, ali dok šetaju, dok gledaju ono što ima na sajmu da se prodaje, a to je meso, vino, med, proizvodi, znači sirevi razni, svačega je tu bilo, oni su mogli da dođu, pošto je sve bilo ozvučeno, mogli su da dođu, da pogledaju te lule, da nas malo čuju, da nas malo vide i u svakom slučaju bilo je jako lepo i jako lepo smo dočekani. Završili smo to i kasnije smo malo seli u nekom manjem, da kažem, manjoj nekoj sali, gde smo malo pričali sa ljudima koji su se tu zatekli, malo smo, eto, pokazali smo im duvane, dali smo im čak i da probaju malo da zapale lulu, a kasnije smo otišli da ručamo i bilo je onako
baš lepo i kako treba. Zadržali smo se negde do, ja mislim da je bilo negde blizu 8 sati i mogu da kažem da je svaki minut vremena koje smo proveli u Bijeljini, odnosno u dvorovima, svaki minut je bio maksimalno iskorišćen. Sa Vaskom imamo neki nezvaničan dogovor da bi mogli da takva druženja tog tipa mogli da organizujemo i malo češće, i meni je jako drago da se, pored ovih druženja koje imamo ovde u Srbiji, najviše po Beogradu, a bili smo i u Zasavici, to ste videli, meni je jako drago da možemo malo i da se izmestimo, da odemo i do Republike Srpske, odnosno do Bosne i Hercegovine, da i tamo, govorimo nešto o lulaškoj zajednici, ne toliko o lulama, ne toliko o duvanima, i to naravno, ali preko svega toga u stvari je naš neki interes, a već smo pričali o tim interesima, da pravi lulaši ne ulaze u sve to iz bilo kakvog interesa. Jedini moj, odnosno naš interes, nas petorice koji smo tu bili, i hvala im puno što su bili sa mnom, velika su podrška, naročito moram da se zahvalim Nikoli, polovini dvojica Mira Pipes, pošto njih dvojica, on i njegov kum rade, kum Neša rade Mira Pipes lule, i takođe mnogo hvala majstru Darku Bajiću koji nam je dao i njegove lule da ponesemo i da ih prikažemo. Svakako namera nam je da i dalje održavamo vezu i kontakte sa ljudima iz Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine, odnosno preko Vaska Todića, da i još nekom drugom prilikom odemo tamo i za dobro lulaške zajednice, koja nam je jedini interes. Znači, nema nikakvih drugih interesa, ništa od toga nismo imali, osim toga što smo pričali o ovome što volimo, i jedini interes nam je bila lulaška zajednica, takođe i Vasku to jedini interes bio. Jako nas je lepo dočekao, hvala mu puno ga pozdravljam ovaj put, nadam se da ćemo i dalje biti u kontaktu, da ćemo i dalje praviti slična druženja, i do neke sledeće prilike. Pozdravljam ljude koji su bili sa mnom, majstore, Nikolu i majstor Darka, ovaj put, znači, opet ću da pomenem i Vlajka iz Novog Sada, Sašu iz Sremske Mitrovice, Miroslava, odnosno Miška, koji je sa mnom i sa Nikolom krenuo iz Beograda, a naročito pozdravljam Vaska, koji je onako jedan gospodin, veliki lav, čovjek sa ogromnom energijom i neverovatno velikim srcem i, kako da kažem, nepresušne energije, velikog duha, onako, čovjek je baš pravi brat. Eto, toliko sam imao za ovu priliku. Nastavit ću sa Star of the East, Corneli Dila, preporučujem da probate ovaj duvan, jako je lep. U pitanju je engleska mešavina, što će reći Latakia Oriental Virginia,
odnosno ako hoćete drugim redom Virginia Latakia Oriental. Ko voli engleske mešavine, jako lep, izbalansiran, prijatan, ukusan, sladak, pogotovo ovaj koji je stajao više od 3 godine, a ako niste do sad probali, probajte da uzmete u flake-u Star of the East, jer nekako flake mnogo više daje od ovih klasično rezanih duvana, a ako bi mogli da ga ostavite malo da odstoji, bar deo duvana, to bi onda bilo savršeno, kao što ja, 3 godine ovaj duvan je stajao i mogu vam reći da je izvanredan. Eto, uživajte, puno vas pozdravljam i želim puno hladnog dima i da se vidimo, jel tako, nekom prilikom. Druženje je, zakazat ćemo druženje, redovno druženje na kanalu, a do sledećeg nekog druženja želim vam da uživate u vašim lulama i vašim duvanima. Vidimo se.